dok su bili u izgradnji. Tu su prolazili teški kamioni utovarivači koji su na ovu ulicu, gornju Tihomira Đorđevića, desetak puta lomili kanalizaciju, vodovodne cevi, čak i podzemne kablove još gde ima. Ta kanalizacija prilikom sleganja tla je čak komšiji u spavaću sobu tekla. Nema gde drugde da spava, nego tu mu teče, igrom slučaja su spavali u hodniku. Sva ta kanalizacija, pošto smo brdoviti, ide u donjem delu. Imamo tri priključka. Ovaj gornji je rešen, priključen je, srednji trenutno je uništen, sva fekalija izilazi na autoput, ne ovaj glavni, nego ovu petlju od tunela do ka Tigru. I tu ima jedna šahta nakon 50 metara gde se te fekalije, toalet papir i da se ne izražavam još, ta sve uliva, ali kad su velike temperature voda se osuši i oni ljudi dole, ni krivi ni dužni, i mi miriše. Kažete da je to privatna kanalizacija? Prilikom izgradnje puta. Znači, naša kanalizacija je nelegalna. Mi smo sami uradili, ali oni nisu obavili to. Završili smo to, smo otišli. I sad trebamo mi to. To je, nadam se, u završnoj fazi, jer smo našli ljude iz vodovoda da nam pomognu, fond za gradsko-građevinsko direkciju, odnosno za građevinsko zemljište, da obezbedi izvođača, i pre neki dan sam se čuo, to bi trebalo uskoro da se uradi, ako ne ostane opet na obećanju.